Ugasi televizor. Slušaj Radio Snaga naroda. snaganaroda.rs. Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda 361-5361, pozivni za Beograd 011. Dobar dan, dobrodošli u Srbiju, zemlju čuda. Dakle, evo, sinoć smo lagano krenuli, što bi se reklo, malo se odmaralo, jel? Pa je vreme da ponovo krenemo u nove akcije, da tako kažem. Vedran Grbin prisutan, živ mi bio, evo, ja još malo izdržio, još ovu nedelju sitno brojiš, pa ćuš i ti na neko odmaranje. Mada moram priznati, ima dobro neku bojicu. Kaže, izgorio jedan dan korak na Dunavu, pa dobro. Šta si tražio tamo u jedan popodne? Dragana Kukrić s ove strane, dakle, malo smo se zaradovali sinoć, pade neka kiša ovde kod nas, malo pirno vetrić i eto, što bi rekli, dosta vam je bilo, sad idemo i ovo na novo. Ponovo loše vreme u Beogradu, bar što se vrućine tiče. Tako da svima oprez, evo, ja ću sad malo ko Nada Macura, otprilike, uslojevito se oblačite. No, šalo na stranu, rekoh negde sinoć, kad smo uopšte o tome nešto pomalo i progovorili, da, jeli, za sve mogu da nas plaše, ali nikako da uhvate neku varijantu i da objasne da i, recimo, temperatura može da predstavlja vremensku nepogodu, visoka temperatura, i u tom smislu zašto bi, jel? I dalje u autobusima klime ne rade, zašto, nemam pojma, sve redovno radi ono što ne treba i ono čime vrše, da kažem, pritisak na građane, to svakako funkcioniše besprekorno. Rekla sam i negde mi se sinoć to samo oko nametnulo u priči, kažem, dobro je kada čovek izađe malo iz šablona, pošto jednom prilikom sam govorila o tome, pa sam rekla kako imam problem kada radimo ovu vrstu posla, često sebe uhvatim u nekom razmišljanju koliko i ja predstavljam deo nekog sistema, odnosno nekakvog korisnog idiota, kako su nazvani, ali ljudi koji iz nekog uverenja rade nešto ne znajući da služe na korist nekim banditima, da tako kažem. I zaključih da zaista jeste dobro kada čovjek uspe barem malo sebi vremena da priušti, odnosno negde da se isključi i da razume koliko hteo ne hteo upadne u priču i matricu i nekako se upeca na sve to. I zaista evo mogu da se pohvalim da sam dve nedelje uspela da ne uključim ni jedan televizor, što negde moram da priznam, radim više po zadatku, otprilike pratim ono što pričaju da bi znala iza kog se, recimo, brega nevolja valja. Međutim, kada se čovjek ovako distancira potpuno od svega, onda jedino što mu preostaje jeste da se suoči sa svakodnevnim životom. A onaj naš svakodnevni život je prava agonija, mora se priznati. Znači, od toga da vam plasiraju one lepe priče tipa da demokratija predstavlja slobodu, da svako ima pravo da odlučuje o sopstvenom životu, da svako ima pravo na svoje sopstveno mišljenje, da svako ima pravo na svoj sopstveni život. Jedino što nam tu nisu objasnili da imamo pravo i na dostojanstvo, da imamo pravo i da, recimo, za sopstveni rad zaradimo platu, a ne da nam neko daje nekakav džiparac, minimalac i da nas pretvara u bukvalno ljude koji više apsolutno ne znaju šta znači dostojanstvo čoveka. Eto, to je negde otprilike ono što mogu da kažem da je nekako s moje strane primećeno. Takođe, vidim da manipulacija strahom u smislu da možemo da očekujemo napade, ratove i to opšta ludila ne prestaju i ne jenjavaju, tako da definitivno Srbija jeste eksperimentalna teritorija gde se onako dobro sprovodi tortura nad stanovništvom, da vidimo do koje mere čovek može da bude nesvestan sopstvenog stanja ukoliko mu plasiram informacije na taj način da ga držim konstantno u strahu. I hteli mi da priznamo to ili ne, čak i mi ljudi sa Snage naroda spadamo u tu grupu. Možemo da se koprcamo, možemo da kažemo šta hoćemo, ali s obzirom da ne reagujemo
i s obzirom da je ostala samo negde otprilike priča bez dela, u tom smislu nema opravdanja i jesmo deo te grupe. Malo sam prosto iziritirana takvim stanjem, pa možda zato tako i govorim, ali definitivno nešto mora da se menja, a ne može da se menja ukoliko ne budemo zajedno u celoj priči, ukoliko ne razumemo da postoji jedan viši interes koji se ne deli na ove i one, što bi rekli komuniste, monarhiste, što bi pričali razne priče, šta je bilo, kad je bilo, da bi bilo i tako dalje. Onda da ne slušamo one koji nikada nisu bili u nekoj poziciji, ali najbolje znaju kako je, kada bi bili, nego da prosto razumemo da postoji nešto što se zove zajednički interes u smislu opstanka, ne samo kao naroda, nego pre svega kao dostojanstvenog čoveka. I u tom smislu i oni koji žive u Srbiji, ne pripadaju srpskom narodu, mogu da se nađu u toj priči, da razumeju da su i oni deo toga i da nekako stanemo u taj neki zajednički front. To je otprilike nešto što mogu da kažem da me ovako nateralo na razmišljanje i od čega bih evo danas krenula, a sa druge strane negde bih ostavila i malo slobodne teme da vidim otprilike šta je ono što vas je izjedalo za ove dve nedelje, što nisam bila tu i o čemu ste najviše govorili, o čemu ste obratili pažnju. Vladimiru želim dobrodošlicu na našu Skype komunikaciju. Stojane, živ mi bio, evo, kaže Draganče, pa ti došla. Jes, malo pristigla. Dida, veliki, veliki pozdrav za Republiku Srpsku. Dobro, došla, kaže, baš te lijepo čuti. Jesi li uspela, da li sam uspela sa odmorim, Boga mi ne. Kaže, nadam se da ovo nije repriza. To mi je hit najveći. Ne, nije repriza, ali mogu da kažem da je repriza. Jel, šta bi menjalo? No, šalu na stranu. Nikad dovoljno odmora, to valjda svi znamo. Znači, uvek koliko god daje, da mi je bilo još toliko ili bar još pola. Ali, znači, i sinoć sam rekla, pošto verujem da dosta ljudi nije sinoć slušalo radio, volila bih da ponovim otprilike da kada prepoznate simptome krize, ljudi koji se lagano odvikavaju od glavnih medija, pa recimo posle 3-4 dana posustanu i žele ponovo da čuju neke dezinformacije, odnosno da se uljuljkaju u neku priču, nekada će jednoga dana, možda će biti, pomozite im da to ne rade. Kad prođe ta kriza, onda će svakako doći u stanje budnosti, pa će razumeti da imaju pravo na život i da ne mogu neki tamo niže vrste ljudi koji gledaju isključivo lični interes da upravljaju njihovim životima na taj način što će ih plašiti od jutra do sutra. Evo, o tome ćemo i u nastavku za nekih par minuta. Uzgred, malo smo menjali internet konekcije, mako je dolazilo do nekih prekida, šta ćemo, situacija je takva kakva jeste, pa evo, Vek je nešto preduzeo, tako da sad, reklo bi se, šljaka. Dobro. Nađi tamo uzgred, sinoć sam je pustila, ova Aleksandra je skinula, imaš Zaklonišće prepeva Samo da prođe demokratija, skinuta je, pa je negde onako ubaci, ide uz priču. Skype adresa snaga.naroda 361-5361, pozivni za Beograd 011. Dakle, u Srbiji zemlje čuda, što bi se reklo, svakodnevno se neke stvari dešavaju zbog čega treba da se iščuđavamo. S druge strane, možemo da kažemo i skoro pa ništa novo, stanje redovno, znači ništa ne funkcioniše kako treba. Evo, malo pregledamo Veki i ja kroz prozor, odnosno kroz terasu, da kažem, našu. Prolazi novi voz, kaže Veki, evo vidi ga, kao kažu ima sve, klima, ludilo, ja kažem verovatno ne radi kao i u ovome, pošto temperatura valjda nije postignuta da bi uključili klimu, no to jeste tako kod nas, sve je ovako što bi se reklo na oko radost, ali nažalost za sve ostalo je tuga velika. Dakle, evo, govorila sam o to. Da, volila bih pre svega da se zahvalim Vladimiru, vidim, sinoć mi je poslao i neke mailove, zanimljiva tema svakako i vidim da se dosta radilo na tome. Vladimire, hvala, kasno sam videla, nisam videla tokom emisije, nego evo vidim nešto kasnije noće sam otvorila tu poštu pa pogledala i ako slušaš ovom prilikom ti se naravno zahvaljujem na tome.
vidim da između ostalog šta su radile žene u crnom i tako dalje, zaista zanimljive fotografije. Pričat ćemo o tome i to su teme koje ćemo svakako obrađivati u nekom narednom periodu. Dakle, evo, ja bih htjela ovako samo da napravim jednu priču. Kad sam već počela sa ovom temom nekom manipulacija strahom i u tom smislu da se vratimo na one svakodnevne stvari koje nas nekako dobro tuku u glavu. Da krenemo od neplaćenih računa. Znači, pored toga što nas plaše da će ovdje izbiti rat svako malo, struja je poskupila, to znate. Penzije i plate su i dalje kakve jesu, odnosno to se ne broji u tu kategoriju po mojim nekim standardima, to spada u kategoriju džeparca, otprilike ono kao evo ti da preživiš malo, kako ćeš ne interesuje me, pošto ja živim dobro. Takođe imamo priču oko infostana, znate i sami, oni koji su potpisali reprogram sebe su doveli u poziciju da su priznali nekakav dug koji je po nekom zakonu u stvari zastareo i ukoliko ste bili dovoljno mudri da se savjetujete sa advokatima pre toga, onda biste saznali da ne potpisujete ništa, odnosno da tražite od njih prateću dokumentaciju kojom potvrđuju svoje potraživanje i u tom smislu sigurno ne biste ušli dalje u tu priču. Međutim, i oni koji nisu potpisali reprogram, infostan je preko suda ljudima tražio, sudskim putem u stvari traži imovinsko stanje. Dakle, i tu isto potražujte dokumentaciju na osnovu koje oni imaju potraživanje prema vama, odnosno na osnovu kojih oni kažu da vi dugujete, s obzirom da uglavnom tu dokumentaciju ne posjeduju, tako da je to više onako priča ja tvrdim. A sad na osnovu čega je nebitno, ali za zakon je bitno i tu možete mnogo toga da uradite. Rekla sam i ponoviću, sad smo ušli u priču, ako se ne varam, od 1. septembra negde, nova kategorija, takozvana taksa za javni servis, o tome tek treba da se raspravlja. Ono što je važno, kao nova kategorija ili novi račun koji dobijate, svakako je jedan od onih koji mogu da pokriju privatne izvršitelje. Znači, ukoliko ne plaćate, to lagano, posle 2 meseca ili 3 neplaćenih na 1.500 dinara duga, oni mogu da vas predaju privatnim izvršiteljima ili sudskim izvršiteljima i na osnovu toga da imate mnogo veća dugovanja. Ono što o čemu takođe treba da govorimo jeste čemu onda digitalizacija, odnosno čemu svi ostali kablovski operateri, digitalni sistem, zašto onda to plaćamo. I tu treba žestoku raspravu sigurno povesti i ne dozvoliti im da tek tako nametnu nešto što je definitivno protiv zakona, odnosno protiv samih građana. Takođe, juče ili prekjuče čuh da inspekcije, jel tako, rada ili ove koje kontrolišu da li se radi na crno ili ne, po zakonu koji je usvojen čak negde proletos, ako se takođe ne varam, malo lošije stojim s datumima, ali svakako ne i sa vremenskim periodima, od septembra, mislim, stupa na snagu, gde će, naravno, te inspekcije čak imati pravo da ulaze i u privatne domove, da vrše inspekciju, da li radite ili ne na crno. To se, kaže, najviše odnosi na frizerske i kozmetičke usluge, ali svakako i na catering ili ti što bi mi rekli dostavu hrane i proizvodnju hrane. Tako da one žene koje su do sada se, da kažem, dopunjavale svoj budžet ili jedino od toga pokušavale da žive time što su nudile neke usluge, malo te ošišam ili uradim nokte ili eventualno napravim neki kolačić da preživim oko slava, nećete vi što moći da radite. Inspekcija, kaže, ima pravo da uđe u stan. Zanimljivo do koje mere je represija stupila na snagu, a to me ponovo vraća i na tu priču koliko mi jesmo u stvari snaga naroda, ukoliko mi kao budni i svesni sve to znamo, ali i mi ne reagujemo. E, to je onda nešto što je vrlo zabrinjavajuće i sa distance, kad se čovjek, kažem, isključi kao ja jedno dve nedelje, ukapira da i mi jesmo deo tog sistema i ni malo ne možemo sebe da izdvojimo iz cele te priče. Sad ja ne znam da je zvonio telefon ili ja pričam. Aha, prekinula se veza. Ok, pošto sam se raspričala, pa nisam baš sigurna da li treba ili ne. Dakle, ajde vidim, Stojane, šta mi šalješ s obzirom da pretpostavljam da je neka ovako
pošalica dobra, jer sad ja treba da gledam minut ovaj snimak sa YouTube-a, a pritom ne znam o čemu se radi. Aj pogledat ću ovo nešto malo kasnije. Dakle, volela bih negde otprilike, rekao sam, za danas ostavljam slobodnu temu da eto, posle dve nedelje odmora negde otprilike i uđemo u ponovu priču otprilike šta se dešavalo i šta je ono što je mučilo ljude, ali definitivno ono što nas sve muči svakodnevno jeste ta besparica i potpuni haos u smislu raspadanja porodice na prosto po finansijskim osnovama. Takođe imamo ovu priču koja se nameće, jel tako, da ćemo od septembra imati zakon o poreklu imovine. Moje lično uverenje jeste da je to samo njihovo prepucavanje neko ili pretnja već jedni drugima, a da to apsolutno nema nikakve veze sa tim da će to uraditi onako kako treba, jer to podrazumeva i njihovo stanje imovine, za koje lično ne verujem da će bilo ko od njih dati da se preispituje. Sinoć je neko rekao ovde da je dobra priča u smislu, kako su rekli, ona stara akcija imaš kuću, vrati stan, jel? Pa, kaže, to se radilo samo donde dok nisu došli u poziciju da treba i njihova imovina da se na taj način preispituje. I pretpostavljam da ima logike, ali, kaže, meni to više liči na pretnju, ono, tipa, igramo se, nego da zaista nešto po tom pitanju urede. Neko je tvrdio, kaže, možda je to i priča u neke, i uvod u neke izbore. Ja lično mislim da nije, zato što prosto ne razumem zašto bi raspisivali izbore u poziciju koje jesu. Tako da to više doživljavam kao, eto, na lokalnom nivou tamo što se tiče Vojvodine eventualno, pa sad, evo, ući ćemo u priču da preispitujemo, recimo, Pajtićevu imovinu ili tako nešto. I ako ne budeš dobar, to ćemo i uraditi. Čisto to tako doživljavam. U svakom slučaju, kad pomenuh zakon o poreklu imovine, Pokret Dveri je poslao svoj osvrt na čitavu priču i rekli su da podržavaju vladu Srbije da konačno sprovede program Dveri. Srpski pokret Dveri pozdravlja najavu donošenja zakona o ispitivanju porekla imovine do kraja septembra kao ostvarenje jedne od ključnih programskih odrednica Pokreta Dveri od našeg ulaska u politiku 2011. godine. U Srbiji ne može doći do ostvarenja socijalne pravde dok se ne ispita poreklo imovine svih političara, kriminalaca i tajkuna od 1989. godine do danas i dok svima onima koji su svoju imovinu stekli kršenjem zakona i političkim privilegijama, ta imovina ne bude oduzeta i vraćena u posjed države Srbije. Postavljamo pitanje zašto je vladi Srbije trebalo 3 godine da se odluči na ovaj korak, kad je svima i pre 3 godine bilo više nego jasno da je nemoguće sa platom od 50.000 imati Porsche. Da li je moguće da tajkuni još nisu izmirili poreske dugove prema državi i ko im to u ovoj vlasti omogućava? Takođe postavljamo pitanje kako je moguće da posle 3 godine vlasti SNS i SPS nije završen niti jedan sudski postupak protiv osumnjičenih za korupciju. Dovoljno je napomenuti da se u zatvorima Srbije na osnovu pravosnažne presude na višegodišnjoj robiji danas ne nalazi niti jedan političar, tajkun ili kriminalac koji je opljačkao Srbiju u prethodnih 25 godina. Ko čuva lopove, ko sprečava brza i efikasna suđenja, ko i dalje pljačka Srbiju i živi na grbači siromašnog naroda, zbog svega toga izražavamo otvorenu sumnju da i najavljeni zakon o poreklu imovine može biti samo marketinški trik ove vlasti koji služi za zamajavanje građana jer nikada neće zaživjeti u praksi. Previše je za ove 3 godine bilo lažnih predizbornih obećanja i medijskih predstava od kojih nismo videli nikakvu korist za narod i državu. U suprotnom, istinsko ispitivanje porekla imovine svih političara, tajkuna i kriminalaca u Srbiji imaće maksimalnu podršku Srpskog pokreta Dveri, poručuju iz njihove informativne službe. Evo, da kažem da smo se evo ponovo našli negde da slično razmišljamo, pošto kao što čitam vama ovo saopštenje sada prvi put, tako i ja ga čitam prvi put, nisam imala prilike do sada da ga pročitam. I zaključak je to otprilike da jeste marketinški potez u pitanju, a kažem, mnogo znači ukoliko
uspete da se izolujete i negde otprilike da ne pratite njihova izlaganja bilo koje vrste, znači da se ne pecate ni na jednu priču, u tom slučaju sigurno je da ćete prepoznati sve to. I zanimljivo je, malo pre smo pričali baš o tome, čak i Šešelj tvrdio za Aleksandra Vučića, kaže da je mag marketinga, ako se ne varam, i reklo bi se da tu očekujete u najmanju ruku jednog glumca koji zaslužuje, ako ništa drugo, ono bar eto Oscara kao najveće glumačko nagradu, američku bar. U tom smislu vidite jednog lošeg glumca koji izvodi svašta nešto što normalno se prepoznaje kao vrlo loša gluma. Dakle, verujem da od tog zakona o ispitivanju porekla imovine zaista neće biti ništa. Kažem, ja to više doživljavam kao opciju neistu mišljenicima ili onima sa kojima nisu upali u neke dilove, koji još uvek čuvaju svoje kase, jeli da je to samo ono jedno mahanje prstićem, no, pazi šta radiš, a da u suprotnom to neće biti na korist građana. Na kraju, ako ništa drugo, uspela sam da čujem čak i tu rečenicu koja kaže, pa kako ćete nešto uraditi ako je on radio u skladu sa zakonom koji je tada donet. To već govori u prilog tome da se tu neće ozbiljno baviti tom pričom, nego da je to sve samo ajde, smuti pa prospi, da ima narod čime da se bavi, da eto neko kaže konačno nešto ovaj radi, a u stvari od toga videti nećemo ništa. Dobar dan. Dobar dan, Slavica. Poštovanje, Slavica. Hvala tako. Znate šta, puno ima lopova, jer mnogo to pljačkaju Srbiju, a lopove štite kriminalci. A pozvala bi gospodina Šolata iz Ukusa Dimitrija Tutovića da vidi. Ja sam se zapanjila, što nisam znao. On se zalagao da se slomi kičma Srbiji i da se Kosovo da Albanci. Pa to je strašno. Neka socijaldemokratska, tako. To se sad vezujete, pretpostavljam, za neku temu koja je bila kod Šole tu emisiji, jel? Ne. Nego? Nego, to je, nadovezan se ko na spljačka. Aha. Stalno ima neki lopovi, znate? I samo se oni nadovezuju. A mi narod trpimo, nikako ja ne mogu da se nadovezu. Nego je morao trpim celo povuk, samo ne znam dok. Teško više podnositi, znate, jer na svim nivoima nas uništavaju. Evo sad recimo ove fabrike što se otvaraju nove. Otvaraju se tamo gde najmanje ima Srba. Jer još se finansira. Dajte vi meni pare, ja ću otvoriti. Milione i milione daju nekoj zemlji. Da bi, evo, odakle pravo Zorani Mihajlović da da 2 hektara na Kopaoniku. Da li su njena dedovina, šta je to? Odakle oba, ona je postavljena ministarka, običan član bio. E sad, tako da, mislim, verovatno odradila neki posao da bi bila ministarka. Što meni ne pada na pamet da radi, tako radi isto u unutrašnosti. Da bi dobio posao, mora nešto da odradi, a što će Bog da ga kazni, to sad je pitanje razmišljenja. Tako da ne bi preporučila. Najbolje kad čovjek dobije posao svojim obrazovanjem, svojim sposobnostju, znači, sposoban je za nešto, ekonomija, pravo, kako god, neko, nešto, tako neko obrazovanje. Neka je običan radnik da kopa njivu, da, znači, zna to da radi. A ne dovesti sa ulice i ti si to, ti si to, ti to, ti to, i stanu ti to, eto. I zato sam je za kralja. Živo kralj. Hvala lepo. Hvala, Slavica. Prijatno. Pozdravljam svakako, negde sam rekla i čini mi se da tu imamo malo prosto različite poglede, kažem da nijedan sistem nije dobar koji može da dozvoli da jedan Vulin lupeta svašta i da recimo uskraćuje pravo na dečji dodatak, da čak i to uslovljava, ali imali smo prilike da vidimo i da socijalna pomoć podrazumeva društveno korisni rad. Znači, ukoliko ste došli u kategoriju da budete siromašni i da vam je potrebna socijalna pomoć, to podrazumeva da vi spadate u kategoriju onih koji se poistovećuju sa robijašima, sa ljudima koji su počinili razna krivična dela i koji su u svojstvu, ali kada to rade,
odnosno kada izdržavaju svoju kaznu, tada i budu na društvenom korisnom radu. Pa eto, Vulin je i tu kategoriju izjednačio na taj način. Evo sad čujem da uslovljava i dečji dodatak, da više nije dovoljno da se donese potvrda o tome da dete pohađa školu, nego čak mora da se donosi potvrda o tome da je, ne znam, redovni učenik, ne znam, pretpostavljam da će usloviti i neki uspeh. Kako god, to su otprilike one stvari koje definitivno nisu baš najbolje razradili kad se igraju na taj način sa zdravim razumom. Dejane, dugo se nismo čuli, pozdravljam te. Dobar dan, Dragana. Dobar dan. Tebi i svim slušalcima Radio Snaga naroda. Šta je tema ili... Pa ja sam danas ostavila manje više slobodnu temu, kažem, ali više sam se evo bavila pričom o tome koliko nas pritiskaju raznim stvarima i računima, o čemu se šapuće, a plaše nas, jeli, na svakom koraku raznim ratovima i sukobima, a narod crkava od gladi. Eto, to je otprilike nešto što sam postavila. Kako obično, volim da kažem, ne može nas više ništa iznenaditi. I kad nam u susret dođe nekakva informacija koja je vrlo, vrlo negativna, mi nekako već onog drugog koji još nije došao do iste pripremao na način, pa u ostalo mi neće te iznenaditi ovo što ću ti reći. A, ako se slažeš da je to otprilike tako vreme u kojem smo sada. Ja bih hteo da ono što je i moja branša i ono s čime se svakodnevno bavim. A nama vrlo značajna. Da vam kažem da sam veoma, baš radim jedan tekst od prilike predlog Briselu za rešenje problema prezaduženih zemalja. Pazite, to nije predlog sad mene kao ja sad nešto tu pametam, pa bi ja sad tu trebalo da nešto rešim. Mislim da će ovo raditi na engleskom takođe, bez obzira. Pa neko ostane zabeležio da sam ja u nekom trenutku nešto rekao. To je na osnovu svega što se trenutno dešava. Kineska berza je doživjela sunovrat. Kineska vlada se našla u nebranom grožđu i negde na ivici između svog nesređenog, neusklađenog bankarskog finansijskog sektora sa ovim zapadnim, koji se od nje stalno i traži, došlo je do pada čitave trećine, 30% indeksa u Kini. To je uzdrmalo čitav globalni svet. Po mom mišljenju i viđenju i onome što i čitam i pratim inače zbog svog poslovanja, porede to već sa 1929. godinom, što se desilo i u Americi, kad je Dow Jones rastao 5 godina intenzivno, pa je onda se stropoštao. Verujte mi da je Kina vrlo bitna zemlja trenutno u svetu, koja, pored Rusije, koju su već dobro zdrobili privredno, mislim, zaustavili su je u rastu. Kina je jedina zemlja koja daje realnu ekonomiju i to nije nimalo naivna stvar što se upravo sada dešava i sa njenom berzom. To može takav efekat, jer svakog trenutka se čekuje kada će se stropoštati i Wall Street, da kažemo, SPY indeks. To bi bilo logično, to je uzročno-posledična veza. Tako je, vidite, ako u jednoj zemlji koja je vukla toliko sirovine iz Sjedinjenih Američkih Država, iz Novog Zelanda, mislim jedne manje zemlje, ali Australije, ne znam, rudnih bogatstava, poljoprivrednih proizvoda, i svega ostalog, mnogo iz Evropske unije proizvoda, s druge strane je davalo u nekim svojim proizvodima takođe i tako dalje. Ako se nešto tu, ako je pala tražnja na globalnom nivou, s čim je suočena i Kina, ona je to pokušala da substituiše sa pokretanjem unutrašnje potrošnje, pokušala je, 4 puta je spustila kamatnu stopu samo od novembra prošle godine do sada, na pozemljivanje sredstava, i plus 2 puta je spustila obavezne rezerve banaka spustila u svoje zemlji, i plus toga još jedan put je spustila obavezne rezerve bankama, one banke koje pospešuju poljoprivredu u ovom trenutku na koju vlada polaže nekakve račune i gleda da pospeši. Dakle, stvarno je ono što mene brine, da se spustim na Evropu, ono što mene brine u Evropskoj uniji, nema toga više koji neće biti iskren, a poznaje ovu materiju, da zemlje koje su trenutno prezadužene, tu spada i Srbija i tako dalje. Zbog čega? Zbog svog bruto društvenog proizvoda koji je vrlo mali, 42.000 dolara, 44 maksimum, to je
to je strašno malo. Per capita po glavi stanovnika stvarno 4200 dolara, mi smo toliko bedni, toliko jadni. Ovaj, a na to sve vi imate kamatu od 1.100.000 i već možda i više miliona na godišnjem nivou. Dakle, svi znamo, koji se bavimo ovim poslom, da svaka ova zemlja koja je južna i istočna Evrope, zemlje Balkana, su prezadužene i odavno nesolventne i da svi ovi pritisci sada zapravo na navodnu štednju, dakle ono, onaj lek koji se nama daje, to je stvarno otrov. To je otrov. Stvarno, želim da izađem iz onog demagoškog tumačenja. Evo, na jedan, pokušat ću krajnje objašnjiv način da to istaknem o čemu se tu radi. Dakle, ako neko traži od tebe da ti štediš, to direktno pogađa tražnju u tvojoj siromašnoj zemlji, koja je uglavnom okrenuta ka proizvodima i uslugama široke potrošnje, to automatski usporava privrednu aktivnost, to automatski intenzivno proizvodi nova otpuštanja, smanjenje plata, dakle, tada potpuno tražnju. Kontra priča, što je negde i logično, znači ukoliko dodajem vodu, jeli, ono će nivo da raste tamo negde. Tako je, šta je sad paradoks tome sve? U redu je da ti sada, ja stvarno ne znam čovek, mislim da se tu dosta prave neke zamene teza. Strukturne reforme, to je sve okej. Okay. Jeftin sistem, jeftina država, to je sve u redu. Smanjite broj poslanika u redu, manje trošite u redu. Sve to nema građani ništa protiv. Ali je problem, ako se štednja sprovodi na ove široke mase, kojima se oduzima od penzije, od plate, koji ne mogu da, dakle, postaknu tu tražnju, da je pada prirodna aktivnost, a ti od te štednje nisi uložio u investiciju koja će proizvesti pare ili izvršio alokaciju sredstava, položio tamo gde ih treba, gde privatni sektor nije zainteresovan, da pospešiš onaj jug Srbije ili neke druge delove koji su jako ugroženi. Sad je, po mom mišljenju, cela Srbija ugrožena. Ali ima i još kome gore nego nekome u Beogradu. Dakle, nisi ni kroz poreski sistem izvršio posticaje. Gospodine Mercedes, ja baš tako sad izražavam, tamo vam je 0% porez, ne znam, u Leskovcu, u Beogradu vam je 20%, izvinite, mora se, ako vam je do profita, idite dole, ono što sam ja rekao. Mora se i fiskalnom politikom, ne može proporcionalno oporezivanje, ne može, mislim, tu ništa u Srbiji ne urađe. Zato ja kažem, te strukturne neke reforme u redu da se dovedu, ali ako ti nisi od te štednje uložio investicije, ne bi li pospešio, stao na neko stabilno dno, pravio proizvodnju, pravio taj nacionalni dohodak, pa ga raspodivao kako treba, nego si plaćao kamate. I još ti malo da plaćaš te kamate. Pa si onda otvorio svoje granice da si skroz u eri niske cene novca na evropskom nivou, u Evropskoj uniji, Evrozoni, ti sa visokom cenom novca koja tebi, recimo Francuska uzima po 2% i 1% na godišnjem nivou novac sad i džabe, razumeš? A tebi ga daje po 5, njene banke ti daju po 5, 7, 10, 15, 20. Znači, ovdje je u Srbiji, stvarno, meni je to žao. Građanima, političarima, nemam ništa protiv, nisam u političkim strankama. Ovdje je potreban totalni restart čitavog sistema. Čitavog sistema, sve mora da se restartuje. Ovdje ništa ne valja i sve ide naopačke. Šta hoću još da kažem? Zemlje Evrope upadaju u vir. Znači, oni su nivici vira. Njihova država samo grana po grana, koja se nadograđuje veštački putem novih zaduživanja i novih sve viših kamatnih obaveza. Dakle, moje mišljenje, i tu ću da ne uzimam, da Brisel, Nemačka, kamo sreće da je pametna, da ne upada u klopku koju navlači Amerika i Velika Britanija, već danas sam čitao izveštaj o kojem sam govorio pre, da je Cameron rekao da mora imati Velika Britanija vodeću ulogu u Eurozoni, 16. mislim juna je referendum, do tada vrše ovaj pritisak i bušenje Evropske unije, destabilizaciju Evropske unije, i sve ostalo ne bili nagnuli na taj novi dogovor. Jer Velika Britanija neće da uđe u eurozonu tek tako kao neka sad tu obična euročlanica, nego da odmah dobije komandnu poziciju. Dakle, kamo sreće da je Nemačka sad pametna, pošto su njene banke najveći poverioci svih ovih zemalja, pa da, po mom nekoj proceni, 30% mora odmah da otpišu duga. To traži čak i MMF koji, on pokušava sad da se tu namesti ovim zemljama koje su ugrožene, i naravno pravi neku prohodnost za ove što sam rekao koji ovde hoće da zauzme uticaj, pravi se kao Robin Hood, shvataš, kao Robin Hood,
oprostite dugove svima, neće moći Grčka, ne može tako, neće, to je tačno. Ali zašto sada Nemačka? Zašto malo i ona ne promeni? Ja bi sada da sam neko, imam neku važnost moja reč, rekao, Nemci, došlo je vreme da menjate svest. Svataš? Došlo je vreme da budete solidni. Došlo je vreme i da vratite ono što mi je dato 53. godine. Zumeš? Došlo, kad je vama oprošteno 60%, došlo je vreme da vi oprostite samo 30, barem 30. 30% da se oprosti, ostatak do primarnog deficita, odnosno suficita. To znači kada ti možeš da peglaš kamate samo od svog nacionalnog dohotka, a ne od novog zaduživanja, razumeš? E, dotle... Ali Dejane, šta mene sad buni i o čemu sam isto razmišljala? Znamo je li tako da je u Srbiji postoji sad ta priča slobodnog tržišta? Mi spadamo u one kategorije banana država koja očigledno se sprovodi Fridmanova politika. E sad ti meni reci koliko je moguće sprovesti bilo šta od toga u Srbiji ukoliko se ne ukine slobodno tržište. A znamo da se to neće desiti jer se grčevito drže, bore se da ga zadrže. Ajde da se dogovorimo i tu, da razrešimo i tu jednu, za mene je to misterija. Slobodno tržište, regulacija tržišta, Fridmanov sistem, monetarna politika, restriktivna ovakva onakva u datom trenutku ekonomskog ciklusa, je paradoks sama po sebi. Moje mišljenje je da je to jedna mistifikacija nečega što ne bi trebalo. Ja mislim da je vreme da mi sklonimo to u stranu, jer to nema veze sa vezom. Ja mislim da je vreme odavno da to sklonimo u stranu, ali sad evo, pitanje je za tebe. Znači, koliko misliš da je realno, ukoliko znamo da određeni, bukvalno likovi, igraju igru slobodnog tržišta, njima on odgovara, a oni drže poluge moći u Srbiji. A to se zove monopolistička slobodna tržišna ekonomija. Ako se tako može pod znacima navodnika nazvati. Dakle, ti imaš monopolske grupe koje su u sadejstvu sa određenim političkim strukturama, znači u određenoj nagodbi za određene stvari, ostvaruju ogromne abnormalne profite, od čega deo dobar profita daju političkim strankama. A da li to onda podrazumeva da mi jesmo u faktički nekom, u nekoj vrsti anarhije? Tako je, tako je. Pa zato sam rekao da mistično je reći, odnosno, ne znam koju bi izraz, termin izabrao za to, da smo mi u slobodno tržišnoj ekonomiji, nismo tu. Prvo što imamo kontrolu valute, znaš, kontrolišemo naš dinar da bude jednak euru, da bi nemački proizvodi bili uvek jeftini. Jasno, jasno. To je broj jedan, znači neko kontroliše to, znači nije slobodno tržište, tako? Tako je. Znači ti radiš protiv svoje privrede, to je broj jedan. Ti si u stvari izabrao model slobodnog tržišta u smislu da država pere ruke od svega, da ona kao tu ne ulazi u neke priče, sa druge strane zadržavaš tamo gde imaš profit, jel tako? E, jedino slobodno tržište gde je u Srbiji, to je da slobodno može uvesti kogod šta hoće, pa makar beli luk iz ne znam da. Pa, upravo tako, to me ne interesuje. I tu je jedino slobodno tržište, da mu niko ne uzme ni prelevman, niti da ga kazni, niti da... Na njegovu štetu nagradi našeg seljaka, ne da od naših poreskih davanja daje našem seljaku. Zamisli koliko je to licemerno, da ti kao vlada, kao imaš te instrumentarijume, da jedan od njih bude, kako ćeš ti uzeti od poreskih svojih obveznika, koji su jako namučeni, koji su nosob nekim štednjama, kajiševima i sve siromašni, i tako dalje, i da ćeš ti sad dati to poljoprivrednicima, da se oni tete-a-tete bore sa nekim iz eurozone koji je tamo dobio sve džabe, koja ta eurozona inače ima prelemane prema drugim zemljama, kad hoće da uvezu neke svoje proizvode, i koji je dobio sve, dobio je taman toliko da njegov proizvod bude jeftiniji od tvojeg. Svatiš? Kako da ne? Znači, to nije licemerno. Naravno. Naravno, ti u stvari pospešuješ propast sopstvene privrede. Tako je, ali ja ne znam zašto se to radi, sem da, nažalost, to podvedem pod jednu vrstu samoživosti, bez obrazluka i ne znam čega, ne znam kako, da li je to usluga neka, da li je to jedini put da se dođe do vlasti, ako si zaljubljen u istu, da li je to, ne znam, znam šta je tu potrošeno. Potrošen je obraz, moral, tradicija, pripadnost, sve je tu slupano tu da bi se došlo te pozicije. Meni je stvarno žao, ali ja sada, verujem i u ovom trenutku, Srbija sama kao ovakva kakva je, izostala je ta solidarnost i sa grčkim narodom
sa onim nešto iz naroda, bez obzira što se pretvorilo posle u da, jer je naravno iza Ciprasa, rekao sam, to je neki kapital i ne zna se opet neči interesi, ali realno mi je žao što stalno navodno gledamo svoja posla, a kada treba da se poredimo, tu odmah izađemo da se poredimo s drugima kako je tamo skuplja struja pet puta, kako je i tako dalje. Nema nas kao građana, barem nekakva ovde, ja bih voleo da postoje od nekakva struktura koja stvarno zaista se bori za promenu ovog sistema na najbolji mogući način. Jasno. Hvala ti, Dejane. Ništa, Dragane, hvala ti. Hvala ti, da, svakako značajne informacije uvek izneseš, ali i evo, zajedno zaključili smo da očigledno mora mnogo ozbiljnije da se prione u ovoj borbi. Pa mnogo ozbiljnije, verujem i da ovako svi smo pasivni, koliko god da mi mislimo da svaki pojedinac ili svakakva politička neka manja ili viša struktura nešto može da učini, vidi se totalno, potpuno se vidi da ne može. I meni je žao što vlada i bilo ko neće da, bez obzira kako si došao na vlast, ajde da to stavimo sa strane. Znači, imao si svoj cilj da dođe, došao si, nisi birao sredstvo, ali bre, možeš i da malo ugradiš sebe u ovu zajednicu i u ime zajednice. Znaš, da malo okreneš nekome i leđe, da mu kažeš dosta bre više, ne interesuje me, ko si, šta si, pričaj, piši šta hoćeš, jer ovde i ovako, malo mi u novinama pročitamo, e sad vam sledi napad na ovog, onog. Jest. I tako, pa ne bi još jedan takav tekst, ništa mi ne bi. Znaš, e sad vam sledi napad od Evropske unije zato što smo se, ne damo, dovde ne možemo da pustimo ovom, ne možemo i tako dalje. To mi je žao, stvarno mi je žao. Upravo tako. Hvala ti još jednom. Pozdravljam ti, svako dobro. Dakle, evo, Dejan Tadić nam je malo pričao o tim stvarima koje očigledno sve nas zajedno muče i to je činjenica da izgleda imamo taj problem što se naše privrede tiče, da niko o tome ne vodi računa, da mnogo ozbiljnije treba da se prione u toj borbi. Međutim, mislim da je to ona priča koja nas vraća na, ajde kažem, ljudskost i saosećajnost i razumevanje da sve ono što se dešava mom komši i čoveku blizu mene je nešto što će se definitivno desiti i meni. U poslednje vreme mi se dešava, ako je to neka nada i ako je za utehu, ali negde, dešava mi se da neki ljudi koji su mimo problema bili, koji su se bavili isključivo temama koje se zovu Trla Baba Landa, prođe dan, koji su iz nekog muzičkog sveta i te branše, gde je njima sve super zato što su zaradili svoje dnevnice ili eventualno čak i ljudi iz medije koji se bave komercijalnom pričom u smislu ko je šta rekao, ko je šta obukao, počeli su da se bude i negde da kažu, pa čekajte ljudi, mi imamo ogromne probleme. Mi pričamo ovde neke besmislene priče, sa druge strane nemamo nikakvih uslova za život, bolnice se raspadaju, znači ono zdravstvo, tema o kojoj smo toliko ovde pričali, ništa ne radi, nema skenera jedan u Srbiji gde radi kako treba, škole se raspadaju, opustele potpuno, vrtića više maltene da i nema nekih normalnih da rade, ovo nešto malo privatnih po Beogradu i tako dalje i tako dalje, da ne pričamo o ostalim stvarima i barem se to primećuje. A to se zove, jel, ono kako kažu, domino efekat. Možeš da okrećeš glavu jednom 10 puta, ali ne možeš zauvek jer te stiže. A definitivno, evo, stiže sve na naplatu, to je činjenica, s obzirom da, evo, vidimo da se, jeli, i svetsko tržište ponovo trese, to će tek kod nas, jer kod nas jedino, meni se nekako čini, rekao sam negde, Srbija stvarno spada u eksperimentalno polje rada nekih ljudi, jer ovde, evo, od 2008. ja mislim da smo mi jedini zemlje gde nije nikad prošla kriza od 2008. godine. Znači, u Evropi su se pomalo i oporavljali i osjećali po nešto, a mi kao oni koji, evo, idemo u tu Evropu, barem po onome što naši vlastodržci pričaju, evo, nema ništa od toga. Ovde je kriza, stvarno, što reče ovaj tekst, jedan sinoć dobila državljanstvo. Mićo, tu si?
Opet kasniš, primećujem. Da, kaže, tu i sam, ali kao da nisam. Evo, malo pre si opet pročitala jedno od bezbroj saopštenja pokreta Dveri, pa kad ih čitaš mislim da su Dveri postale drugi DSS. Evo, ja se izvinjam, samo da uhvatim, pošto neko zove, samo da sačekam da pročitam do kraja. Dok sam stigla, pobeže mi sa to. Biće da cenzurišem, jel? Ne, kaže, čisto salonska stranka, bar tako deluje, očekivao sam u prethodnom periodu od mladih lavova i starešinstva da oni budu ona pokretačka snaga koja će povezati sve nezadovoljnike u Srbiji, a to je gro stanovništva, da će slediti jedna za drugom akcija protiv ovog nametnutog režima i bliskim im opozicionim strankama i pokretima, jer Srbija već odavno klizi u neželjenom pravcu. Izgleda da je transformacija pokreta u stranku nekako izbila i mlečne zubiće našim lavićima, Bošku Vladanu, braći Tvrdišić i ostalima iz starešinstva, saopštenje, kao da ih štanca neka centralna komiteja. Dobro naverni savet Bošku i ostalima u starešinstvu, ako su još svi na broju i u zajednici, ostavite nama matorcima u 6. 7. i 8. deceniji mladosti da mi pišemo saopštenja, a vi momci na teren. Povezujte se, okupljajte sve nezadovoljnike po Srbiji, omasovljujte pokret za konačne promene u Srbiji, vreme nam curi, smatrite ovo kao moju dobru nameru, niste više mala deca sa mlečnim zubima, krajnje je vreme da ujedate i kidate ovo zlo sa vlasti, jer kuce dede, ona je entuzijazam, poletnost, drčnost, odvažnost od pre godinu dana sa kojom ste zadubili moju i ostalih slušalaca vašu naklonost. Ovako osjećam neku razočaranost i izneverena očekivanja, naročito od momenta sticanja statusa stranke. Molim vas, sve preispitajte, pogledajte se u oči, da li ovo kako danas delujete, ono čemu stremite. Ako jeste, bojim se da iz dana u dan sve više gubim poverenje u vas, ali voleo bih da grešim, a na vama je da to demantujete, kaže Mića. Eto, Mića, šta da ti kažem? Ja mislim da samo moramo da vodim računa da ne upadnemo u jednu jedinu zamku, a to je svaka politička struktura i stranka ima svoje saopštenje. Ja bih vrlo rado ovde čitala i saopštenje Srpske napredne stranke, da se ne lažemo, da ih pošalju, ali ih ne šalju. Jedina saopštenja koje ja dobijam jesu saopštenja pokreta Dveri i zato ih i čitam. Što oni rade, ne samo kad smo mi u pitanju, oni ta saopštenja šalju i ostalim medijima, ali ih oni ne konstatuju. Samo je u tome razlika. Ja se izvinjavam, Hegemon, jel tako, to je nik na Skype-u, ne znam ko je sa druge strane. Dobar dan. Zdravo, Dragana, Milan ovde iz Gornjeg Grada. Zdravo. Slušalicama, slušalcima. Ispalo je slučajno, jer sam ponovo postavljao sistem, pa se to nekako, i Skype, pa se to nekako nametnulo samo od sebe, ja ne znam kako. Ali da znaš da je ta ženska što namiguje, to sam u buduće ja. Dobro. Evo, šta hoću da ti kažem, želim da ti poželim srećan povratak sa odmora i prvi radni dan. Hvala. Evo, imam dve pojedinosti na koje hoću da ukažem. Ja sam Milanu pre izvesnog vremena kazao, a kazat ću i tebi, ali ti si vrednije i revnosnije u tom smislu, da se pronose, to je još jedan, mislim da je Srđan isto spomenuo, pronose se neke glasine da je to nekakav rascep u tim Dverima. I ja bih te zamolio zaista, evo, da se potrudiš, da dovedeš nekog, naime, kako izgleda ta glasina. Glasina je da su se pocepali i da su Glišić i Tvrdišić otišli na jednu stranu, a da je Obradović otišao na neku drugu stranu. Dakle, to je politička glasina. Ti znaš da je Čačak ovde blizu, to je 20 nešto kilometara, dakle, tu se čuju koje kakve druge glasine, dakle, počeo od tih političkih, do glasina tipa da je Boška napustila žena i otišla sa nekim muzičarem i ostavila mu četvoro deca. Ja mislim da je krajnje vreme, vi niste radio tih deli srpskih, ali mislim da je krajnje vreme da se pojavi neko od gospode iz te stranke, sada stranke, i da konač objasni da li je tu nastao rascep. Ako nije, u redu, dobro jeste. Ako jeste, zašto jeste? Jer se navodno preneo glas da je uplaćena neka količina novca na račune Dveri srpskih, i to je navodno uplatio niko drugi nego Edward Snowden, što je potpuno sumanuto i suludo, ali tako sam čuo. Dakle, dajte da raspršimo, da vidimo, pozovi, molite nekog iz te stranke da rasprši te glasine, ako su glasine, ako nisu, da kaže, jer ovde se nikad ne zna kada će biti neki izbori. Ja kao glasač hoću da znam da li mogu i u buduće glasati za Dveri srpske ili ne.
ili da se okrene nekom drugom, ili da se uzdržimo od bilo kakvog glasanja u narednih 56.856 godina. Eto, to je to. To te molim. Pa evo, ono što mogu da obećam jeste, ja sam relativno skoro i Boška ugostila, ali evo, probaću dođem, evo, i do Vladana i do bilo kogu od njih. I da... Hoću, kako da ne, pozvaću ljude. Postavimo to pitanje. Evo ti druga pojedinost na koju sam htio da svratim pažnju. Ja sad, kome se svidelo, kome se ne svidelo. Imaš na, malo čas sam pročito vest na planini Stolovi kod Kraljeva, postavljaju krst 33 nešto metra, težak, ne znam nije koliko tona, 40 nešto tona, i koje će koštiti 100.000 evra, to radi crkva. Pa za ime Božije. Toliko je gladne dece u Srbiji, gladnog naroda, žicaju se bre cigarete po ulicama. I oni našli sad da nam dokazuju svoje pravoslavlje tako što će postavljati teko. Što nisu bre ranije to postavljali? Gde sad nađeš, evo ovde, ja sam vam pričao, ti se, možda će se setiti, možda ne, u najbolje vremena ovde u Gornjem Milanovcu nije postojao kulturni centar. Nikad nije, ne znam koliko je samo doprinosa skupljeno, i oni sad grade u najgore moguće vreme, grade neku megalomaniju ovde, samo to da vidiš, ne znam ni kad će biti završeno, već su probili dva termina, dva roka su probili. A moraju negde da operu onoliku lovu, brate, koja im je legla na privatne račune, pa će onda kao nešto da pokažu da grade. Ma sve je sumanuto. Pa evo i Palma, u sred ludila gde narod gladuje, on pravi tamo nekakve fontane, još se hvali da je on taj koji je, jeli, pravio nacrt za fontanu. On postoji arhitekta, čovjek. Nisam pročitao, ko je to radio? Pa Palma u Jagodini. Ma dobro, on je, nemoj njega, on je... Pa ne, nego prosto, mislim, on je taj fazon ljudi, znači prosto zato navodim za primjer. Pazi, 100.000 eura će oni stračiti na taj krst, ne kažem. Pa dajte ljudi, bre, ima što ima preče, a i ono što je preče. Dajte bre narodu, pomozite nekako da se vidi, da crkva pomaže svoj narod, dajte mu neku hranu, dajte organizujte neku raspodelu bilo čega, osnovnih nekih potrepština. Mogli ste potrošiti 100.000 eura, bre, na mnogo plemenitiju stvar, da obučete svu ovu siromašnu. Mogli su i mnogo više od 100.000 eura da potroše, da pomognu sopstvenom narodu, tako je. Nego ti skrećem ti pažnju zato što je ta vest osvanula ovde na nekim portalima, Vaseljanski ili već ne znam nija. Videla sam vest i namerno je nisam komentarisala, upravo zato što nisam videla ni da je jedan ozbiljan portal koji ima, jeli, kredibilitet da potvrdu da to zaista zna kao informaciju. Vidi, ovde bi zaista, evo, obratite ljudi pažnju, znači sa portala na portala se prenose razne vesti, vidjet ćete različite naslove, a vest identične. Znači, ja ne znam da li je neko kreirao tu vest ili je zaista proverio, dok ne vidim da je na nekim ozbiljnim sajtovima gde znam da iza toga stoje ozbiljni ljudi koji neće dozvoliti da se njihovo ime vuče po blatu za nekakvu lažnu informaciju. I zato uvek sve proveravam po 300 puta i nekad čekam možda i duže, ali prosto treba. Jer ljudi nasedaju. Ako je istinita vest, zaista je suludo. Slažem se. Ja te molim, slušaj, proveri u ime nas slušalaca, jer ja nemam baš nešto mnogo ni snage da to proveram na nekih 35.000 sajtova. Ajde proveri pa nam kaži da li je istina za taj krst na Stolovima i za tu svotu, pa objavi jednom prilikom kad se setiš. Hoću, nije problem, evo to jedino mogu direktno, eto da idem preko njih. Ja ne znam šta kažem. Pozdravljam te, Gago, svako dobro. Važi, hvala Milane, svako dobro, veliki pozdrav za Gornji Milanovac. Evo, uvek stoji obećanje, vi imajte to na umu, što se mene tiče, uvek mogu da ugostim ljude i možemo da pričamo o mnogo čemu, što inače i činimo. Ne mogu da zastupam nikoga, niti da govorim u nečije ime, tako da eto, i za u buduće prosto da se zna, sećat ćete se, bilo je neki pitanja tipa da li ovaj ili onaj treba da odgovara, postavlja se pitanje meni. To prosto, eto, nije nešto što ja mogu da dam kao odgovor. Evo, Diljana je tu, kaže, ćero, dobar dan, dvojici zaposlenih na aparatima za zračenje u Nišu su na pregledu utvrdili oštećenje na genetskom materijalu. Ti nisi bila tu toliko u bolnicama, a onaj direktor medicinskog centra tvrdi da to nije tačno. Što se našeg sistema zdravstva tiče, tu je tek nastao haos i ludilo. O tome koliko su bolnice ruinirane, koliko nemamo opreme, koliko smo izloženi razno raznoj torturi, koliko cveta korupcija, o tome tek da ne pričamo. A na kraju krajeva, evo, ako sam dobro razumela, u jednom od novina današnjih ili jučerašnjih slagaću, neka učesnica nekog reality showa se hvalila kako ima kupljenu diplomu.
Eto, to, dotle smo došli, tako da što bi iko više išao u školu kad može da kupuje diplomu. Tako da, ali normalno je da može da kupuje diplome, čak čuh kaže, pa zašto država ne reaguje, pa kaže, ne, tužilac ne podigne optužnicu tamo protiv profesora koji su tu diplomu prodali ili dekana ili čega već, pa čoveče, ti bi trebao celu Srbiju da optužiš. Ljudi žive od toga pošto nemaju platu. Eto, mislim, ne podržavam taj sistem, nego prosto govorim kako je stanje u Srbiji. Aleksandar kaže, poštovanje takođe, molio bih vas, ako vam je poznato, da mi kažete gde je zapošljen gospodin Boško Obradović. Evo, pitat ćemo Boška kad dođe. A gde je zaposlen? Dakle, evo ovako, čime se bavi današnja štampa, tu bih samo na brzaka da preletim, pa ćemo jednu pauzu i odmah se vraćamo. Što se politike tiče, današnji broj nam donosi priču, evo nešto malo se oglasio i Emir Kusturica, ovo je već treće, da kažem, njegovo obraćanje, ali Schindlerova lista mi se više sviđa od Spielberga. Meni bar zanimljiv naslov, pa sam zato htjela da vam pročitam, ali udarna vest jeste Vučićeva leva skretanja pod znacima navoda ili predizborna retorika. Kaže, da li premijer zakonom o ispitivanju porekla imovine hoće da naplati sve ono što je državi decenijama uskraćivano ili da uoči izbora ublaži žuč onih građana koji jedva sastavljaju kraj sa krajem. Znači, evo, malo ćemo sa time da se bavimo za promenu. Nećemo da se bavimo, recimo, Srebrenicom, Olujom, migrantima ili već... Sad ćemo malo se bavimo ovim zakonom, iako verujem, kažem, samo da je marketing i ništa drugo. Takođe, priča koja kaže ono što nas boli, jel, građani vraćaju kredite javnih preduzeća, tek svaka četvrta garancija koju je država dala svojoj firmi nije aktivirana, a na teret građana palo je čak 202 milijarde dinara. Takođe, kako je iz Johannesburga Crnjanski stigao u Prevešt, to objavljuje Politika, pa imate i, ukoliko vas zanima, eto, možete da pročitate, ne znam ko ima para za novine svaki dan, ali uvek postoji ona dobra stara, stanete pored trafike pa prelistate, to je varijanta, ali i pored toga imate online izdanje za sve one koji to rade putem interneta, a verujem da svi vi koji upravo ovaj radio slušate na taj način i čitate novine, ukoliko ih uopšte čitate. Što se večernjih novosti tiče, a oni se bave naravno Vučićem, kaže, investitori u Bavarskoj obećali premijeru Vučiću, otvaraju 3000 radnih mesta. E Bože dragi, kad pomislim da se nekada otvaralo i po 50-60 hiljada radnih mesta, meni je za bruku da se neko ovako nečim hvali. Dakle, takođe udara naslov što večernjih novosti, Plitak Dunav ukočio izvoz, odnosno nizak vodostaj preti da obustavi rečni transport, konvoj i barži zaglavljeni kod bugarske luke Zimnice, 90% našeg žita ide u svet preko luke Konstanca. Za 40% mora da se smanji teret kako bi brodovi prošli kritična mesta. I ovo je vladina komisija sporo radi, na čekanju 40.000 zahteva za posao. Ajde, evo se iznenadih. Blic ili Blic otkriva, kaže, novi izveštaj službe bezbednosti, dvojica dželata, ISIS, najveća pretnja Srbiji. Eto, ko što rekao, sad ćemo time da se zamlaćujemo, da ne vidimo ili ne osetimo koliko smo gladi. Policija i BIA veruju da bi terorističke napade u Srbiji mogli da organizuju Abid Podbićanin iz Velike Žepe i Tefik Mujović iz Tutina koji danas ratuju u Siriji. Što me podsjeti, uzgred. Pretpostavljam da su mnogi od vas gledali raznorazne filmove, dokumentarne naravno, koji upućuju na razotkrivanja raznih sadržaja, pa između ostalog imali ste možda prilike da gledate i način na koji se došlo do terorizma, odnosno kako ljude preplašiti terorista. Primetit ćete da terorizam kao reč živi već dugo, a da se dugo godina ljudi nisu nešto pribojavali terorizma, kao i dan danas, na kraju krajeva, sam terorizam ne predstavlja ništa što kod ljudi pobuđuje strah. I onda su zaključili da ljudi moraju da vide lice da bi počeli da se plaše, jer u stvari kad prepoznaju pojedinca, u tom slučaju doživljavaju jači strah,
pa su onda morali naravno i da pakuju teroriste, da ih fotografišu i postavljaju na naslovne strane novina da bi ljudi razumeli da je pretnja stvarna. To što verovatno ovi ljudi nikad nećemo videti nije ni bitno, ali važno je da smo uplašeni od jutra do sutra. Što se danas tiče, on nam donosi priču, rasplamsava se oštar sukup prvog čoveka Čajetine sa potpredsednicom vlade i ministarkom građevine. Mihajlović kaže, sve proveravamo, ali ne kroz medije. Stamatović odgovara, ministarka laže i pravi štetu državi. Eto, još malo prepucavanja. Videh i ja tu informaciju koju je pomenula negde naša slušateljka Slavica, vezano za nekakvu prodaju neke zemlje i da to nije njeno i tako dalje. Pojma nemam, ne bi mi iznenadilo da je tačno, ali ne znam nikoliko je u mogućnosti da to izvede. Da, oni se time bave. Takođe kao crveno, podvučeno, nije sigurno da li će dogovor između Beograda i Prištine o osiguranju vozila stupiti na snagu 5. avgusta. Sporne srpske tablice sa severa Kosova i Metohije. Obe pregovaračke strane insistiraju na tome da pitanje registarskih tablica kao deo dogovora o slobodi kretanja nema nikakve veze sa sporazumom o osiguranju vozila. Suma sumare, kod koga su pare, otprilike je to upućivanje. Pročitat ću još naslove Kurira, pa ćemo napraviti kraću pauzu. Dakle, što se Kurira tiče, kaže ovako, Bataka Lali živi ko tajkun, Gašić šeta sat od 12.000 evra i dva dugmića od 1.000 evrića. Slikali sve životami. To je bar na ovoj fotografiji. Pojma nemam da li ovaj sat košta 12.000 evra, ali vidim da je skupocen, što bi rekla jedna gospođa. Svakako skup sat, za dugmiće pojma nemam. Ne znam, i još ne znam, nema u mom okruženju niko da nosi košulju na dugmiće ove što... Šta da kažem, takva je situacija, a 12.000 evrića za sat i nije mnogo ako se pogleda koliko su ostali satovi. Pa recimo, onaj nesretni Krstić, što je bio jedno vreme kao najmlađi genije za ekonomiju ovde, njegov sat nije bio ispod 60.000. Šta ga briga. Ajmo tu pauzu kraću. Skype adresa snaga.naroda 361-5361, pozivni za Beograd 011. Dakle, ajde da nastavim lagano s onim gde sam stala, otprilike vezano za ove naslove. Stali smo kod gospodina Oksinevara Gašića, da, Kurir se time bavi, koliko mu košta sat na ruci. Pretpostavljam da su dobro istražili, sad ne vidim koja je marka, aha, ministar odbrane, Breitling, kaže, sam platio s velikim popustom samo 3.500 evra. Pa dobro, vidi, 3.500 evra za neku misaonu imenicu, istotka, ne 3.500. Dobro, oni se bave svakako batagašom. Alo nam normalno donosi priču o Jeftiću, kaže, zbrisao uz pomoć Krimosa s Kosova, glumac nakon dojave da se protiv njega sprema optužnica zbog obljube maloletnika pobegao preko Kosova. Vidim da su dosta njih reagovali, barem što se njega tiče, ovaj Goran Jeftić glumac, jeli, koji je ovako neslavno završio ili završava kako god. I u smislu, to je Srbija, odmah se tu optužuje, on je čovek fin, on je ovako, jako, ne znam ništa o njegovim glumačkim sposobnostima, osim ono malo što sam ga videla u jednom ili dva filma ili nekoj seriji, ne znam, ni ja, i tu par scena. Međutim, i tekako ima šta da se priča o nekim drugim stvarima. Što se ovog tiče, da li je nudio ili nije, da li je tražio poljubi dečka ili nije, nije mu prvi put. Tako da možda bi mogli ovi drugi malo i da začute, da ne budu baš toliko glasni, jer ko zna šta sve može još da se otkrije po tom pitanju. Ajde da ne dužim mnogo, neko je na telefonskoj liniji. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Gde si, Dragane? Gde si, Gorane? Evo, mene. Gde si se odmorila? Ja, pa kažem, nije lepo da ne kažem da nisam, ali da mi je falilo još malo, jest. Gledao sam ove slike što si pustila iz Budve. Baš lepo. E, ono, baš... Budva ili Bečići, šta je ono? Pa pravo ti kažem, ne znam šta si ti gledao. A, ja ti... Da, da, da. Služaj. Svi mi koji slušamo, 99% smo glasači pokreta Dveri, ili simpatizeri, ali 99%.
Ma, nisam baš sigurna, ali dobro. Aj, nek bude 90%, nije bitno. Aj. E sad, nemoguće je da radio, znaš šta se dešava u SNS i u DSS i u DS i u ne znam ja gde, a da ne znam te tu, nema koliko ima, 5-6 metara, odmah šta se dešava u Dverima. Ne bi bilo dobro da nas opet neko navlači i zavlači za nešto. Znači, ako je... A čekaj, ajde sad, stani. Samo sekund. Ajde. Šta ja znam šta se dešava u SNS? Kako ja znam? Pa, kako ja znam? Pa kako ja znam, a ti ne znaš? Pa ne znam. Šta ti znaš šta se tamo dešava? Pa da pričam. Pa ajde reci, brate, ja ne znam. Sad ne znaš. Pa ne znam, Gorane. Ne ja mogu da ti kažem nešto što ne znam. Znači, ja, evo, jesi ti mene neka čuo da ja pričam šta se dešava u SNS-u? Pa dobro, sad ajde, neka bude. Jel ja znam šta se... Pa nije neka pričali, bude, ne, ajde pričamo da, ozbiljno, brate. Da ova Sanda Rašković ne, da je ne primate, vi ste je primili. Jel dobila milioni po evro... Ma da ko mi, aman? Pa za mene Snaga naroda je Dver isto. A meni nije. Isto je to. Ne a meni da... nije, Gorane, pa ne možemo... Kako, brate, pa ne možeš tako da mi kažeš, meni dobro, nije isto. Dobro, ajde pričamo o Dverima, ajde ne pričamo o radu. Pa ja bi dozvolila ajde. Da oni pričaju o sebi. Pa kako sad, i sad onda i Vučić treba da kaže, nemoj da pričate vi o meni, ja ću da pričam o sebi. Dobro, ja neću usporavati ili ulaziti u ono što ti želiš da izneseš, ako će tako da ti bude lakše, ma znači nije, slobodno. Pa ja bi to iznao još pre 15 dana, nego, ali primjer, šta će Dverima Sanda Rašković Ivić? Jel dobila milion i po evra od Amerikanaca za naučna istraživanja? Jeste. Znači kupljena žena, kraj priče. Šta će ona da istraži? Koga da istraži? A neuropsihijatar. Šta ono ima, znači, ili je tačno, tačno je. Da je ovog ostavila žele, tačno, tačno je. Da su legle 150.000 na račun Dveri, tačno, tačno je. A čekaj, kako to znaš? Pa znam, zato što znam. Znam. Pa ja te pitan kako? E, pa kako, kako. Kad sam ja pričao, tako je, znači, tako je. Pa ja te pitam kako znaš, samo možeš to da mi kažeš ili ćemo to privatno, ne znam. Rekao mi jedan čovjek. A, dobro. Kako, pa jeste, mislim. I vi, to da, da vidimo za Glišića, da hoće čovjek da ide dalje sa Obradovićem i ovom Sandom, ili neće, ili šta će, kako će, da znamo mi što slušamo. Mm-hmm. Što pratimo, što nas interesuje, mi slušamo zbog tebe i Milana Šoleta, ali tu smo... Opet smo, kažem ti, 90% glasači, simpatizeri pokreta Dveri. Pa da vidimo ko su Dveri, da li su Dveri, da li imaju dve strane, jedna, tri, pet, da znamo na čemu smo. Ne znam, pazi, evo, to moram da ti kažem. Prema strukturi ljudi koja se javlja kod mene, evo, ja znam da dobar deo njih, barem 50%, nisu glasači Dveri. Jesu simpatizeri, ali ne i glasači. To je sad, ne znam šta znači to... Pa u smislu da podržavaju program pokreta Dveri, ali eto nisu njihovi glasači, zato što smatraju da nemaju dovoljno snagu da... Pošto podržavaju program Dveri, onda da se, da se Dveri lepo izjasne, idemo ovako, idemo onako, idemo sami, idemo sa ovim, sa onim. Jer gledaj sad ovo što sam ti rekao da ima milion i po, to je tačno. Znači to je tačno. A mi celo vreme pričamo da će opet da se pojavi neko koga će oni da dovedu. A za milion i pol to mora da bude da se dovede. Mm-hmm. Znači nije... Znaju to još slušalci. Eto, Bane Pravnik se javi da kaže da li je tačno ili nije tačno. Mm-hmm. Ajde, pa se čujemo. Važi, Gorane, ajde. Pozdravljam ti, svako dobro. Ponovit ću, evo, pošto Goran nametnuo tu vrstu teme, dakle... što se mene lično tiče, ja stvarno podržavam Dveri, ja sam to vrlo jasno i glasno rekla, ja nisam član, niti sam bila neke, ne znam, nešto radila na sklopu Dveri, niti sam sad član te stranke, na kraju, iskreno, nisam smatrala ni da treba da postanu stranka, to je moje lično mišljenje za koje znate. Zaista ih podržavam zato što smatram da imaju zdrav program koji bi mogao da preporodi Srbiju.
šta se trenutno dešava unutar njih i da li se dešava ovo što i evo, Goran pominja, odnosno što Milan pominja i tako dalje. Ja nemam, ljudi, informacije, osim da vas lažem. Znači, možda vam deluje smešno, možda vam deluje ne znam kako, ali ja ih nemam. Niti sam nikoga videla, jedini put koga sam videla, čoveka koji je došao i gostovao s razlogom, bio je Boško Obradović, setit ćete se pre mog odlaska na godišnji odmor, kada je došao i pričao o onome što se dešavalo kada su probali da odu u Republiku Srpsku, kada je bilo reč oko datuma Srebreničkog, ali tako i šta ja znam. O tim akcijama seća se da nije bio dozvoljen ulazak, ako se ne varam posle toga. Ja sam nakon toga otišla na odmor i dve nedelje nisam bila tu. Šta se dešavalo umeđu vremenu i da li se nešto desilo, ja stvarno nemam informacije, nikog od tih ljudi nisam srela. To što se oni nalaze stan do nas, verujte mi, apsolutno ništa ne znači ako ne odem tamo. Ovde očigledno niko nije svraćao. Tako da, a nisam odlazila, prosto nisam imala kad. Probaću evo da pozovem neke ljude da gostuju, da daju određene informacije ukoliko su neophodne, a očigledno da jesu, pa da potvrde ili demantuju to o čemu se priča. Ja stvarno nemam šta drugo da vam dodam tu. Dakle, evo, volila bih samo još malo da obratim pažnju na ono što sam počela, jel, pa ću i na poruke. 24 sata, kažu, že Srban Koridi, samo mi smo navijali za Bika, evo, to je valjda jedino čime se oni bave, odnosno čime se Srbija bavi. Dnevnik kaže, Novi Sad, najstabilnija lokalna samouprava u Srbiji, barem tako tvrdi gradonačelnik Miloš Vučević o finansijskim pokazateljima grada. I cela Evropa je na štrandu. To su naslovi. Što se Informera tiče, normalno, ovi se bave Batagašom, ovi se bave Pajtićem. Letnja politika lidera demokrata, kaže, Pajtić se brčka u Hrvatskoj. Kaže, na 20. godišnjicu Oluje, Bojan Pajtić za vikend snimljen, polugo na Novosadskom štrandu, a na letovanje ide na Hrvatsko ostrvo Rab i u Istru, gde će biti u vreme proslave ustaškog genocida iz 95. godine. Sram ga bilo, ne posluša ovog predsednika vlade da ostane u Srbiji. Naše novine, evo, Sandra Rašković-Ivić odgovara na prozivke iz komšiluka, je baš neću da prodam vilu inat Hrvatima, tako kaže, a druga ili osnovna tema jeste porodica optužuje patrijarha, Irine i Srpska pravoslavna crkva izdali su našu veru, jedino je vladika Artemije na putu Isusa Hrista, zato mi pomažemo, inače, sponzor raščinjenog vladike Miloš Stefanović ovde na slici, pa eto imate i time da, time da se bavite. Što se vesti tiče, donose priču o Ratku Mladiću, da li će ga lečiti u Rusiji ili ne. A kao glavna tema, uzbuna u Novom Pazaru i celom Sandžaku sa robije među teroriste. Dakle, naredbe stižu direktno iz Sirije. Ostalo su sportske novine, kažem, to je nešto što ostavljam vama. Izvolite pa čitajte koga to zanima. Dobar dan. Halo, dobar dan. Vladimir ovde iz Bora. Zdravo, Vladimir. Veliki pozdrav. Takođe. Ti si od juče počela ponovo da radiš. Jeste, od sinoć. Pa ništa, eto, jedan srećan rad. Hvala. Povratak u ovu vrućinu. Da, baš je ponovo vrući, jeste. Nažalost, uključio sam se poslednjih 3 minuta, ko je ekonomista, ako je ekonomista bio gost u emisiji? Nego mi se uključio Dejan Tadić. Preko Skype-a. Dobro, ja sam mislio da bio neki gost i ono, nažalost, nisam znao koja je tema, pa nisam mogao da ispratim čoveka. Vidim da bilo baš zanimljivo je priča i tako. Je li imaš neku temu ili... Ostavila sam slobodnu temu. Rekla sam da je strašno koliko smo zatrpani strahom kroz novine i uopšte medije, a normalno, valjda, ideja jeste da zaboravimo da smo gladni. Ekonomski genocid kao prva stvar koja očigledno se vrši nad ovim narodom je nekako gurnuta u zapećak. Aha, pa ajde da ne dužim, pošto sad već treba da bude i kraj emisije. Da, evo i Milan Milenković pristigao, pa verujem da će on malo ući u studio, da. Evo jedna mala preporuka za čitanje jedne knjige, pošto eto mi smo u jednoj takoj Ne dođe iz zemlje, jedna interesantna knjiga od norveškog ekonomiste Erik Reinert, tako se zove, znači Erik Reinert, a knjiga mu se zove Spontani haos. Da, možda si već i čitala, kažem i slušao sam ljudi koji ne znaju, a on po jednoj drugoj knjizi poznat
pre toga izda jednu knjigu kako su zemlje, kako su bogate zemlje postale bogate, a kako su siromašne zemlje ostale siromašne. Ili postale još siromašnije. Ili još postale siromašnije, da. Bojim se da njegove analize i njegove teorije sve više i više, da Srbija zapravo sve više i više liči na njih. Nama preti nam znači da uđemo u jedan dugotrajni period ekonomske nerazvijenosti, deindustrializacije, što će imati katastrofalne posledice na dugi rok. Ja sam više puta i isticao, znači nemam ništa protiv poljoprivrede, veoma snažno, znači podržavam u tome da Srbija ulaže u poljoprivredu i da treba da razvija, ali komplementarno mora znači da se paralelno razvije industrija. Jer uvek se znači u poljoprivredi pojavlja onaj čudnovati zakon o padajućim prinosima i onda ne može da se izvuče akumulacija kapitala. Na duži rok znači stanovništvo počinju da opadaju prihodi, a svet ide nekom drugom putanjom. I onda može da nam se desi da upadnemo u spiralu ekonomske nerazvijenosti, mada mi smo već sada ekonomski nerazvijeni, jer 700.000 ljudi nema posla. To su zvanični podaci, inače ih je dupliraj slobodno. Da, 38,5% nam je sada industrija koju smo imali, onu koju smo imali 1989. godine. Tako da, Kako da ne, užas. Trebalo bi svi da se razmislimo šta nam sledi. Ali neću više da dužim, želim ti puno sreće ovo leto i tako, prijatno. Hvala, pozdravljam ti. Evo, Dejan kaže pozdrav Dragana, samo bih da prokomentarišem jednog prethodnog slušalca koji je spomenuo neka govorkanja oko Dveri u smislu da su se Boško i Vladan razišli ili da je Boška napustila žena ili da su im odjednom ogromne neke pare legle na račun. Svi znamo kako naše bezbednosne službe rade za naše politikante i za strane obaveštene službe. Po tom pitanju Srbija je izbušena kao švajcarski sir. I ne treba da nasedamo na takve glasine, pogotovo što su naši politikanti svesni da je narod strašno nezadovoljan i da im na sledećim izborima sigurno neće dati glasove, pa im trebaju takve glasine, ne bi li uneli pometnju i sumnju u već raspamećeni narod. Pozdrav i hvala. Bojan ovako kaže, dobro da si rekla Dragana ovo da profesori prodaju diplome jer ne primaju platu i moraju da prežive. Znači, teorija da smo lopovska nacija je tačna. Profesori uzimaju mito, policija uzima, doktori uzimaju, medicinske sestre, političari itd. Ostao je još običan narod koji je napravio sav taj sistem korupcije. Znači, svi smo umešani. Je li razmišljam kako treba ili je ta konstatacija lopovski narod pogrešna? Dobro vam kaže, pauza 10 minuta, Dragana u trajanju je 25. Da, evo nešto smo se zapričali. Evo ovako, da li smo mi lopovski narod, ja tako ne mislim. Ja mislim da je sistem nakaradan koji to prosto negde zahteva. Znači, sam je po sebi takav. Ja sam iznala samo činjenično stanje. Činjenice govore u prilog tome da profesori prodaju diplome zato što ne mogu da žive od svoje plate. A plata je takva zato što smo vezani za ovu priču koja se odnosi na ekonomiju, odnosno za sve ovo što smo danas pominjali. Ali, nažalost, našu, rekla sam i to, da smo izgleda, hteli mi to ili ne, deo svih tog sistema. Čak i oni koji su potpuno svesni i budni negde potpomažu čitavu tu priču. Upravo svojim nečinjenjem, odnosno konstatovanjem stvari i dalje žmurenjem na neki način, jer za Boga ko sam ja da to menjam. Suština priče jeste da svako od nas pojedinačno to može da uradi. Izvinjavam se Bojane, evo tako se namestila situacija. Stojan kaže... Ne, kaže, ti si jako nevaljala devojčica, ne bi smjela da bataš karanfile. Baš ti hvala, evo, davitelj protiv davitelja na tapetu, znači da zvatim kao pretnju. Vasilije kaže, kaže, Dragana, ako već nemaš vrlo bitne informacije o Dverima koje interesuju slušalce, ti ih saznaj. Niko normalno od tebe ne traži da kritikuješ Dverima, šta da su radili. Slobodno zadrži distancu i lični stav. Ipak, jasno je da je objektivno vrlo bitno kao i od koga, ko od koga prima novac. Od te korupcije kreće sve loše i u našoj, a i u svetskoj politici. Pozdrav od Vasilije. Ja rekoh malo pre, hvala Vasilije na instrukcijama, rekoh malo pre što je do mene učinit ću. Probat ću da saznam da dobijem određene informacije, a tačnije možda bi mnogo jednostavnije pozvati ljude u goste, pa neko oni sami govore
umesto da ja se igram rekla-kazala varijantu. Mogu da probam da saznam, ali kažem, probat ću i da ih dovedem u goste, u svakom slučaju da se zahvaljujem na informacijama. E sad samo da postavim pitanje, evo, pozdravljam nekoga sa nikom Jugović Bane, želim mu dobrodošlicu na ovu vrstu komunikacije, verujem što se Skype-a tiče, i drago mi je što je ovo još jedan pokazatelj da je ipak se nekako ovaj naš krug snage naroda širi, što verujem da će jednog dana dovesti dotle, a nadam se vrlo skoro, ne da se to oduži opet u nedogled, da ćemo okupiti dovoljan broj ljudi kao zaista pravu snagu naroda koja će razumeti da treba da se izbori za svoje neka prava. Šta je Milan odlučio? Je li tamo, je li ulazi ili priča? Neće ovamo. Jesi siguran? Ajde, proveri s njim. Da li ulazi u studiju ili ne ulazi, da znam da ne čekam bez veze. Ja se izvinjavam, ali evo, videla sam Milana Milenkovića, obično ko stigne ranije, uđe pomalo u studio, pa da vidim da li je to danas slučaj. Inače, evo, Vladimir mi je tu. Vladimir, ja ti se zahvaljujem na onome što si mi, ako ranije, neće, dobro. Ukoliko ranije nisi slušao, ja sam ti se zahvalila na onome što si mi poslao sinoć, prosto sam kasno videla, nisam sinoć otvorila poštu, pa pošto vidim da sad slušaš, evo još jednom da čuješ, a kad sam govorila o Vulinu, evo, kaže, povodom Vulina, Vulin sadrži one stare rad oslobađa, potpuno si u pravu. Inače, zemlja i zemlja na Zlatiboru, evo, šalje povezanu vest sa današnjom vešću iz 2012. Jel tako? Znači, nisu, kaže, onda smuvali zemlju, pa je muvaju sada, hoće ljudi da unovče i zarade sve što može do predstojećih izbora, a šta će da bude posle izbora, jel? Ovo je citat jedan, ministarka nasela na prevaru i potpisala sporazum štetan po državu, Zorana ojadila Srbiju za 160 miliona evra. Svaka čast, evo ovde ima čak i žutom obeleženo šta je to. Ajde pogledat ću baš ovo što si mi poslao, pošto ovde ima poprilično teksta, a bojim se da sad nećemo imati vremena. I evo čemu sam još razmišljala, što me naravno podsjeti malo pre kad je Goran rekao, kaže, znaš sve što se dešava u SNS-u. Prvo, ja ne znam zaista šta se dešava u okviru njihove stranke, jer nisam tamo, ja mogu da kažem samo šta se dešava u odnosu na ono što daju kao izjavu. Pritom, moram da priznam da veću štetu nanose ovi koji su na vlasti, jer trenutno određuju našu sudbinu, donose sve one nakaradne zakone koji očigledno su i tekako spremni da primene na nama, ali ne i na sebi. I to je, eto, moj posao što smatram da treba da kritikujem, a borim se protiv toga. Kako kaže Bane, koji upravo pristigu uz smenje, ja sam tu, kaže, od prvog dana samo se nismo lično upoznali, a i Skype ne koristim. Evo, drago mi je, ali pazi, to govori mnogo toga. Povećava broj ovde na Skype-u, što ima onih koji su se relativno skoro pridružili, ima onih koji su odavno. U svakom slučaju, drago mi je što si tu i drago mi je što si počeo da koristiš Skype-u. Znači, napredujemo što se tehnologije tiče. E sad, šalim na stranu, evo, na samom smo kraju, pošto je Milan već pristigao, neću odmah da uzurpiram i da ulazim u njegov termin. Dakle, probat ću, kažem, u narednom periodu da nastavimo ono što smo počeli negde pre nego što sam otišla na odmor. Ponovo ću nastavljati da dovedem ljude koji su spremni da govore o tome na koji način može ili treba da se pobeđuje sistem, odnosno da objasne svima u Srbiji koja su njihova prava pored obaveza koje imaju. Ja sam danas uspela da navedem samo par stvari koje nam se ovako spremaju i koja će tek izazivati taj domino efekat koji će očigledno sve ljude hvatati, pošto naravno sve će manje posla biti, sve više dugovanja, sve više zaduživanja, što u bankama, što privatno. Kao što rekao sa Dejanom danas kad smo pričali, makoliko delovalo da smo u nekom uređenom društvu, u stvari smo u potpunoj anarhiji, a evo upravo i Vladimir pomenu sistem haosa, ako se ne varam, uređenog haosa, da. Možda je vreme da zabranimo privilegovane. Vedran Grbin bio prisutan, Dragana Kukić takođe, ovo je bilo, evo, prvo izdanje Srbije zemlje čudo u svom redovnom terminu od kad sam se vratila sa odmora. Milan Milenković za nekih 5 do 10 minuta u gnevu Srbije, a sve to u sklopu snage naroda. Nadam se iskreno jedino slobodnog radija još uvek u Srbiji i da će tako i ostati. Dakle, i dalje ćemo se baviti onim temama kojima se ne bave
naši mediji koji se očigledno ne bave našim životima ili jednostavno ne spadaju u kategoriju naših savremenika, nego pokušavaju da nam prodaju priču koja očigledno više ne prolazi ili barem ne prolazi u onoj meri u kojoj su se nadali, iskreno verujem u to. Ostanite uz Snagu naroda.